Danas pripremamo gulaš supu po originalnom mađarskom receptu. Prvo ću iseći 500 g govedine na manje kockice. Evo ovako. I tako ćemo iseći svu govedinu. Inače na mađarskom se ovo jelo zove gulyás leves. Iseckala sam meso, zatim ću iseckati 2 glavice crnog luka sitno. Iseckat ću 2 šargarepe na kockice, 1 koren peršuna, 1 svežu papriku, 1 paradajz, manji deo korena celera, 3 češnja belog luka i 4 srednja krompira. Isekla sam povrće i krećemo sa pripremom jela. U šerpu sipam 4 supene kašike ulja. Na zagrejano ulje dodajem luk i dinstaću dok ne postane staklast. I evo pogledajte kako izgleda luk. I da bi gulaš supa ispala dobra, mora da se ispoštuje svaki korak. Osnova svakog mađarskog jela je začin paprika. Ja sam nabavila mađarsku papriku i dodajem sada 1 punu kašiku crvene mlevene paprike. Promešat ću par sekundi na nižoj temperaturi. Paprika ne sme da zagori, inače će biti gorka. Zatim dodajem meso i sve ću ovo pržiti zajedno 5 minuta. I nakon 5 minuta prženja dodajem svežu papriku, paradajz, beli luk. Sve ću to promešati i propržiti zajedno 1 minut. Nalit ću vodu da prekrije sve sastojke. Poklopit ću i na nižoj temperaturi ostavit ću da se krčka sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena kuvanja kako izgleda naš gulyás leves ili gulaš supa. U gulaš supu dodajem ostale namirnice, dodat ću koren peršuna, koren celera, šargarepu, dodat ću začine, 3 lista lovora. 1 kašičicu kima u zrnu dodat ću u avan i usitnit ću ga. Dodajem usitnjeni kim, kašičicu soli, bibera po ukusu i ljute tucane paprike po ukusu. Sve ću ovo promešati. I nalit ću sa vodom da prelije sve sastojke. Sve ću malo promešati i poklopit ću i nastaviti da kuvam na srednjoj temperaturi dok povrće ne omekša. Nakon 20 minuta kuvanja povrće je omekšalo i dodajem sada krompir. I promešat ću i kuvat ću oko 25 minuta dok krompir ne omekša, naravno s poklopcem. I evo posle 25 minuta kuvanja krompira naša gulaš supa je gotova. Probajte na ukus da li treba dodati soli i možete je poslužiti. Jelo ću posuti sa malo peršuna i dodat ću ljute papričice. Probajte da napravite ovo jelo i da uživate u ovom mađarskom specijalitetu. Izuzetno je bogatog ukusa, mirisa, fantastično jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!